Našla sam još jedno staro bure, međutim ovo je baš u lošem stanju. Jako je i zarđalo. I ovaj karton je sav od vlage neke popucao. I crtaću još jedan krug. Sada ćemo lipo to da isečemo, da imam dve podloge. Znači ova je stara, malo je ružnija, ali je zato ova nova i vrlo zdrava. Nemam baš mogućnosti da sečem i da snimam, tako da sam morala da odsečem pa da vam pokažem, znači moj krug. Nisam baš svuda lepo odsekla, vidi se ovdje malo moram da ga poravnam, ali znači ubodnom testerom sam isekla ovaj materijal i dobit ću znači krug. Biće super. Moje bure je došlo do momenta kad bi trebali da ga završimo. Ovde ide dno, tvrđe jedno, i na njega ćemo da stavimo točkiće, tako da možemo do bure da pomeramo. Unutrašnjost ćemo da presvučemo, da obojimo, dole da stavimo neki čist papir. I jedan tvrdi deo će da mu bude poklopac, tako da ćemo na ovo da stavimo dve kao drškice. Ovo će da bude u suštini kao tacna, a u istom trenutku moći će i da zatvori bure u koje ću moći da strpam razne ćebiće, jastučiće i da bude mi pomoć velika na terasi. Ostaje još da mu presvučem i spoljašnjost, da mi se lijepo uklopi u terasu. Sad nastavljamo sa radom. Moje bure je skoro gotovo. I počela sam da ga bojim belom bojom, pa sam na kraju sve obojila belom bojom. Momentalno su ćoškovi još uvijek mokri, pa ne mogu da podignem da bi videli koliko lako klizi, jer sam i montirala točkiće. Ovdje nisam namazala, pa evo mogu da vam pokažem kako se vrti. U svakom slučaju, znači, dole sam još stavila ipak i čist jedan papir. Ofarbala sam ovaj deo. Koristila sam Maksiminu univerzalnu za drvo i metal boju. I čekam ovo da se osuši da bi sutra mogla da montiram drškice. Taman će ovo sve da se osuši. I čisto da znate da sam točkiće okretne platila 1,70 dinara. Ali znači pomeraju se u svim smjerovima. Tako da za sada je burince totalno belo, pa ćemo da vidimo kad se sve osuši, kakve kukice ću da pronađem, od toga zavisi i šta ću još da mu dodam. Toliko za večeras. Evo ovako, moje burince sam ja ipak ofarbala u neku kremastu boju.
vidite razliku između belog i ove boje koje sam sada nanela na nju. Zašto? Zato što ću da iskoristim staro uže, stari, što bi naši stari majstori rekli, stari pajvan. Može da se kupi raznih novih kanapa, ali ja sam pronašla ovaj stari i nekako mislim da će mnogo bolje ova krem boja da ide sa tim, a on će onako da mi da neku posebnu, posebne neke uspomene, pošto sve što smo radili, unosili od teškog nameštaja i velikog, nekako je išlo kroz razne terase sa njim u stanove u kojima smo živjeli. E sada, znači ja sam na bure već montirala točkiće, tako da se lako pomera. I ovdje sam izbušila 4 rupe kroz koje ću da provučem tanak kanap, da bi moglo da se ovo otvara. A tu sam već i stavila ove nogice, tako da ću ovaj deo moći da koristim i kao tacnu. Tako da sada vrućim lepkom, idem da lepim stari kanap po buretu. I kad bude gotovo, pokazat ću vam završni proizvod. Evo ga moj morski kutak, uz koje ću ja mnogo lakše da dočekam kraj ovoga leta. Znači, imam morske slike, imam veslo i imam moje burince koje je završeno. Lako se pomera. Imam jednu malu vazicu morsku. Imam morsku knjigu. I pošto je napolju, da, ovdje imam ribice, ali pošto je napolju jako ružan dan i hladno, ne može napolju da se sedi bez da uzmete ćebe. Tako da, morat ću ovako, podignete tacnu, možete da koristite, a ovdje imate ćebe ili možda čak i dva, jastuka ima dovoljno. Možete da uživate čak i kad je napolju hladno, a kao da ste na moru.